Slobo, dobroveče. Dobroveče. Srećan rođendan unapred. Hvala, da si mi živa i zdrava 100 godina. Dočekujete večeras? Da, dočekujem u 12. Kako danas protekao ovaj dan, s obzirom da sutra je kao rođendan, pa tu kažu da idu uglavnom nove početci, nove želje i tako dalje? Uf, ja sam bio na treningu, malo sam se ono posle tu kod kuće nešto spremao, ali... 20 ljudi nam je došlo u kuću. Ništa sad nešto specijalno, Nemam ja neki osjećaj, nego teo sam iskreno ovo 33. rođendan. Nisam nešto mnogo rođendana u životu slavio, slavio sam 30. je bio prošli koji sam slavio, pre toga, ko zna kad sam slavio rođen. Sad 33. to su Isusove godine, teo sam da postanem sebi bliži, bliskim ljudima, tako da Šta ćeš poželiti sebi u ponoći? Pa, brate, sve što bih poželao više od ovoga, bio bih neskroman i to bi bilo mnogo. Ja sam samo zahvalan svemu što mi se desilo i što mi se dešava i na ovom životu koji mi je Bog dao. Ali ovo ti je prvi rođen koji proslaviš? Jeste, eto, mnogo je mali pa nije mogao da prisustvuje, ali ceo dan smo normalno bili sa njim i ostaje kod kuće, tako da čekam me da proslavimo kad se vratim. Koga čuva dok su mama i tata u provodu? Moj tata. Jelenin tata ga čuva, da. Je li Jelena dala poklon danas ili daj sutra? Poklon nemam, ona je moj poklon. Četiri godine. Ona je moj poklon. Slobo, evo večeras došla Milica Jokić, ali da li ćeš ti uhvatiti mikrofona, ne možda prođe nešto da slikite? Pa, vjerojatno ću morati da zapevam nešto, ali Milica to radi savršeno, tako da ja sam baš onako birao ko će da bude tu da zabavlja goste. I izabrao sam da to budu Milica Jokić i Boško Nikolić. Ja mnogo verujem njima, tako da, ali sigurno bit će tu, uhvatit ću se i ja mikrofona. A koje će biti tvoje muzičke želje? Pa ja volim... Večeras kaj bih za tebe? Ja volim uglavnom, ja sam rekao stavno, ja uvijek naručam neke cecine pesme, tako da bit će to neče ceci. Ako te one odbije, ili tako nešto, mi omenjava pesma. E, ali znamo da ti sportski tim tiza ne voliš da piješ, a ćeš večeras da nazdraviš u svoj 33. rođendan? Pa morat ću da nazdravim malo, mislim ništa, nešto spektakularno, ja ne preterujem ni u čemu, tako da neću ni u tome, sve sa nekom dozom, granica u normala. Jelena, bih voljela da Sloba nešto promeni kod sebe? Ne, znala sam što me pitate, ne. Kao tate, super, ovako da počne već jednom da baca te čarape u korpu i to je to. Sloba, generalno si ti uvek rada biđen gost kod svojih kolega. I koga očekuješ večeras? Ko će onako da ti upriliči ovo slavlje i da proslavi se tobom kao i ti se? E, pa iskreno ne znam, tu imam nekoliko kolega sa kojima se ja baš družim. Pozvani su je sad ponedeljak, ljudi možda i nisu tu, pa ću ja da vidim ko je. Evo ga, Rale Ratković stigao upravo, to je moj veliki prijatelj, jedan najveći kompozitor koji mi imamo. Tako da, kako se zove, ali bit ću tu nekoliko kolega, tako da vidjet ćete i sami. Jel imaš neki cilj koji, na primer, da ostvariš ovoj 33. godini koji nisi do sada? Pa, iskreno, sad, kažem ti opet, ne mogu da poželim više ništa, jer nisam se nadao ni ome što me je snašlo do sada. Tako da, stvarno, kažem ti, nije ono neka sad budalaština i priča za široke narodne mase, ali stvarno sam zahvalan za sve što mi se dešava i šta god da se desi, to sve od Boga i to je sve, time se vodim. Kako nisi poželao neki veliki koncert? Pa i to, ako Bog odredi da to bude tako, bit će veliko koncerta sigurno, ali ja sam kad pogledaš i dalje na nekom početku svoje karijere, tako da ima vremena i za koncerte, neću ništa da brzeljam, da žurim, želim da narod pridobijem svojim kvalitetom i da ljudi kad odluče da dođu na moj koncert, da to bude baš zato što me voli. Ja ću te pitati ono što za kraj neću više da te zadržavam, stižu ti gosti, koja majka je večeras ovde, koliko zapravo se ona veseli kada su tvoji rođendani i šta ona voli da čuje, od koji pesma voli da naruči tebi za rođendan? Pa normalno da se veseli, mi se trudimo da u svim nekim našim bitnim i velikim događajima životnim da ona bude tu prisutna, normalno i non stop, kako se zove, smo i kod nje ili ona kod nas, tako da pa ona ima neki repertoar koji naručuje, to su malo neke starije pesme, ali u suštini sad joj je primarna onako obsesija njen unuk, tako da eto, time se najviše okupirala posljedno. Hoćete komarci? Hoće, sad smo uključili. Hvala ti. Hvala vama. Hvala ti, lepo se provedi večeras. Hvala vama, slobodno uđite poslužiti sebe. Hvala puno. Hvala svim gledalci. Večer svima. Po drugi put. Ti si večeras specijalan gost, tačnije ti si onaj koji će večeras ispunjavati sve želje slavljenih.
Tako je, ja večeras zabavljam goste. Ali je ovo prvi put da pevaš Slobi Radanović na nekom slavu? Pa mislim da jeste, da. Ali Sloba i ja smo radili nekoliko puta, ja mislim, zajedno. I mnogo ga poštujem, prvenstveno mnogo je dobar čovek i obožavam njega kao ličnost i ovako njegove pesme, tako da naravno da sam došla da ga ispoštujem. Ali u poslednje vreme ti si rado viđen gost što se tiče pevačkog dela kod svojih kolega. Znači što stigneš ti na nastup, što toliko proslava kod pevaš, da je stradu ili kako? Pa u prethodnih par puta kad sam bila sam uglavnom gost, ali naravno moram da se latim mikrofona uvek kada mi to neko traži, jer prosto nekako je to očekivano od svih pevača kada dođu kao gosti. A što se mene tiče, stižem nekako sve, valjda ću stići. Koliko si uzbuđena večeras, da li si nešto specijalno planirala da mu otpevaš, ali ima neku omiljenu pesmu Slobu? Pa što se mene tiče, ja ću mu otpevati šta god on bude želeo, stvarno nemam nikakvu za sada pesmu koju bih mu posvetila, odnosno koju bih otpevala trenutno, ali koju god on bude želeo, ja ću to otpevati. Evo, Milica, ja ću ti otkrivenu tajnu. On je nama malo pre u izjavi rekao da je za njega uvek rođendanska želja ceca ako to ne odbija. Može, naravno. Evo, mogu i vama da zapevam sad. Pa, znam tu pesmu, naravno, to je veliki hit Cecin, tako da naravno ću da otpevam to. Šta ćeš mu poželiti u ponoći? U ponoć poželit ću mu prvenstveno zdravlje, sreću i da nastavi da bude tako uspešan, jer on to zaista zaslužuje. Kao što sam malo pre rekla, on je prvenstveno dobar čovek i ja ga poštujem prvenstveno kao čoveka, onda kao i pevača i kolegu. Zaista, što se mene tiče, zaista sve najbolje za njega. A reci mi, čime misliš da se Sloba izdvojio među mladim umetnicima? Pa ja mislim da se on izdvojio pre svega dobrotom, zato što to se nekako vidi. Vidi se kada je čovek dobar i kada je onako normalan, odnosno kada se ponaša kao i svi normalni ljudi. Mislim da to ljudi najviše osete i da to ljudi stvarno vole i mislim da takođe ćemo i to poželiti, da ostane takav kakav je. E, Milica, sad ti meni reci, da li je Luka video u kakvom izdanju si ti krenula na večerašnje slavlje? Da li mu smeta kad nosiš tako kratke haljine? Nije video, jer me nije video sada, ali ja mislim da on nema ništa protiv toga, tako da mislim da kad bude video da neće imati ništa protiv. Čak on meni sam kaže, obuci malo kraće, šta si to obukla tako dugačko. A da li ti je nekad branio nešto da obučeš ili je... Pa ne, kao što sad kažem... Slobodnih shvatanja. On je baš ono što se toga tiče opušten, baš voli kad ja se obučem i kratko i duže, ali eto... Nekad zna da mi skrene pažnje da kaže, ajde, šta si vukla to tako dugačko, obuci nešto kraće. A kako uspeš da se odbraniš u dvarača? Pa mislim, to je nekako normalno u ovom mom poslu da postoje u dvarači i da postoje svi sa strane koji ćete se naravno udvarati. Pa mislim, ne branim se, prosto normalno se ponašam, ono, kako da kažem. U stvari moram da kažem da... Ne udvaraju mi se sada nešto toliko, valjda zato što znaju svi da sam sa Lukom, ali uvek se nađe neko, ali ne reagujem nikako. Kakvi su vam planovi za ovo leto? A meni definitivno... Sutra odmah ja ću da ti kažem. Meni definitivno, što se tiče ovog leta, radno. Cijelo leto mi je radno, evo sutra idem baš malo na odmor, čisto da odmorim par dana. I to sam ugrabila pre par meseci, dok još nije bilo pozakazivano sve, tako da eto, to je to. Hvala. Milica, hvala ti, uživaj večeras. Hvala.